centar je organizovan u okviru internističke službe u našoj bolnici. Ambulanta će raditi za početak dva puta nedeljno i svi koji su, da kažem, i bolesni i zdravi mogu da se jave i da budu pregledani u ovom centru. Pritom, dva puta mesečno organizovat ćemo savjetovalište za hipertenziju i na taj način približiti ne samo farmakološke, već i nefarmakološke mere lečenja ovih pacijenata. A takođe imat ćemo i multidisciplinaran pristup, kao što su rekli profesori, znači i internista, kardiologa, endokrinologa, nefrologa, pa i neurologa.